Pobriši, pospremi, dočekaj, pripremi, skuhaj mi, navadi, sažvači i pojedi za mene. Valjda ne tražim puno. Dušo, gdje mi stoje gaće? Evo, sad će doći dečki, idemo do grada. Ispeglaj mi košulju, zgužvana je straga. Šta se mrštiš? Jesam nešto krivo rekao? Šta si se udavala ak ne želiš takav tempo? Kućni poslovi su inicijalno ženi Bogom dani. Možeš to ne volit, ali je prirodan red stvari. Nije da sam ja niš koristi doma, samo se volim izležavat. A ti nezahvalna bez pardona počneš ugrožavat moj mir, jer eto tebi nešto smeta. Ma nemoj. Ne sjećaš se da sam lani 2 put neprekidno cijepo drva ispred kuće. Ak tad nisam krepo, neću nikad. A ja dolazim s posla, ti me pozdravljaš mlako. Najrađe bi te šutnuo i to momački, baš jako. Još se usudiš pitat što s djecom nisam češće. Moje očinsko učešće je okončano onog dana kad sam te oplodio. Hvala lijepa draga, postao sam tata, toliko od mog angažmana. Dobro, mogu ti uskočit kad ih treba kaznit, jer to priliči ovakvom despotovskom gazdi poput mene. Evo sad mi raste ego kad pomislim sam na sebe. Nego, di smo ono stali? Opet ti neš ne valja, opet nešto fali. Ovako, budimo realni što bi rekao Kazo. Ti i ja smo krenuli stazom braka pro forme, jer društvene norme je trebalo zadovoljit. Tebi je biološki sat već počeo zvonit, a ja sam tražio nekog na kog se mogu oslonit laktom. I tako smo de facto krenuli na ovaj put. Malo sam htio da radiš, malo bio ljut. Kad si došla na ideju da bi nastavila faks, počela radit u muzeju, to ti je bio san od pamtivijeka, još od kad si bila klinka. Plus ne bi ovisila financijski od ovakvog lika poput mene. Ne bi samo bila doma, našla bi novo društvo, postala ponosna i svoja. Al ne bi mogao podnijeti da zarađuješ više, da moji uspjesi spram tvojih zvuče notu tiše. Pa ljudi bi mi rekli da sam postao papak, sve ću dozvolit, al da padnem u jarak osude ne bi mogu prebolit. Oprostit sebi takvo nešto zvuči nepremostivo i teško. Al grah ti pao tako da si naišla na mene. Iskompleksiran sam bio i ostao kroz vrijeme. A da si ikad smogla snage i pustila me samog, otpuhao bi me vjetar, onako s